Dobro, Vini, spreman sam za još jednu probnu vožnju. Vilfe, ne zaboravi da je ovo metlo za trkanje. Moraš da se navikneš na njenu brzinu i snagu. Brzina, snaga. Shvatio sam. Krećem! Jao. Izviri, vrata. Vilfe, šta se desilo? Pa toliko sam razmišljao o brzini i snazi da sam zaboravio na napred i nazad. Ali naviknuću se na novu metlu pre sutrašnje trke. Leti poput vetra, dragi, i budi pažljiv. Wow! Wow! Uspori, metlo! Slaje! Triki! Čuvajte se! Izvinite, ne mogu da se zaustavim. Odustani, psu! Nikad nećeš pobediti u trci! Slaje? A zar ne treba i mi malkice da treniramo? Samo gubitnici treniraju, Triki. Pobednici varaju. Varanje? Zvuči zanimljivo. Vidi, kako se beše ova stvar zaustavlja. Koči, mili, koči! Koči? Kočnica? Čuvaj! Ovog puta sam te video da dolaziš. Hvala, vrata. O ne, moja metla. Bez brige, Vilfe. Ovaj priručnik za metle će ti pomoći da je popraviš. Hvala. Mislim da će mi trebati. Mnogo. Kako da metla leti užasno loše? Zar nismo srećni što imamo veštice koje imaju knjige sa veoma lošim činima? Slaje, samo ako nas uhvate. Triki! Gledam sumporove. Šta ti i Slaj radite ovde? Samo sređujemo policu za knjige naših dragih veštica, Barb. Treba napolju da trenirate da biste pobedili u sutrašnjoj trci sa metlama. Zar nije tako, Agnes? Pokazat ću ja tom Vilfu. On je najveći gubitnik. Dobrodošli! Dobrodošli, veštice i ljubimci! Godišnja trka vožnju metli Zlatni kazan uskoro počinje! Dobro jutro. Pogledaj, Agnes. Ako ona misli da će njen pas da pobedi, grdno se vara. Ako ova trka uskoro ne počne, propustit ću sumporove. Pažnja!
Na početku ćemo se zahvaliti gospodinu Buffalo što je našim ljubimcima obezbedio nove trkačke metle. Pošto ste trenirali da letite na njima i prošli sve ispite u vezi sa bezbednošću, spremite se, vreme je za trku! Ne zaboravi, Vilfe, brzina i snaga i kočnice i valjda sam sve zapamtio. Triki, vreme je! Vreme, oko 10, Slaje. To vreme. Dobro. Vilfe, samo da ti poželim sreću i sve to. Hvala, Triki. Srećno i tebi. Skoči kao konj, udri kao mazga, jahača zbaci, budi loša metla. Neka najbolji ljubimac pobedi. Od kad su Sla i Triki tako dobri drugari? Ma sigurno su nervozni zbog trke. Ili je to, ili su poludali. Mora da su poludeli. Ljubimci, stanite na start. Vreme je za letenje, drugari. Jahače zbaci, budi loša metla. Lose metle. Lose metle. Poziv za polazak upućujem svima. Trka na metli cilj svojima. Oko planine plave preleti, a onda brzo na cilj ti sleti. Spremite metle, ljubimci, svi, znaćemo uskoro ko je prvi. Hej, šta se dešava? Mislila sam da je ovo trka, a ne rodeo. Pa, trebalo je više da trenirate. Mi umemo savršeno dobro da letimo. Vi ste uradili nešto sa našim metlama. Ako jesu, nadam se da ću moći to da popravim. Kako popraviti metlu kad se rita kao konj? A zašto skaču naokolo, gospođice Voz? Nadam se da vaše metle nisu pokvarene. Nemoguće, imaju garanciju. Zar ne treba svi da lete prema plavoj planini? Triki i Slaj lete tamo. Šta je ovo? Barb, ovo je iz tvoje knjige Čini. Otkud to ovde? Kladim se da ovo ima veze sa tvojim ljubimcem Slajem. Šta gore? Pa šta dole? Prevaranti, pobedit će. Neće ako mene pitaš. Nek ritanje stane i udarci svi, opet dobra metla, postani ti. Ako čini bacaš od zemlje daleko, dobro se drži, dole nije meko. Drži se, Samanta. Mogu da ti popravim metlu. Nek ritanje stane i udarci svi. Ostali smo samo nas dvojica, Triki. Nemoj teško da podneseš poraz. Ali trka još nije završena, Slaje. Hvala, Vilfe. Taj Vilf uvek sve pokvari. Dođi, zaustavit ćemo ih ovde. Hej, šta se dešava? To dobijaš kad se kačiš sa nama. Moja knjiga. Skoči kao konj, udri kao mazga. O, ne, ne opet. Jahača Ostavi nas na miru, Slaje. Prekini da bacaš čini, Slaje.
Trebalo je više da trenirate. U pomoć! Dobro. Ej, hehehe. Dao si sve od sebe. Možda nisi pobedio u trci, Vilfe, ali mogao si da nisi pomagao prijateljima. Zato za najsportskije ponašanje... Super! Hvala, gospođice Voz.